Znam da do sada niste verovali u pravdu, znam da ste gledajući ponašanje onih iznad sebe gubili nadu, možda su vam parole o policijskim dužnostima izgovarali oni koji nikome nisu mogli da posluže kao uzor. Razumem vas potpuno. Do pre godinu dana korupcija i organizovani kriminal su vodili državu. O tome ste govorili tiho, da vas ne čuju oni koji su trebali da vas predvode u borbi protiv najvećeg zla i sramote jednog naroda. Država je devastirana i osiromašena, a bogati pojedinci ne žele da vide patnje onih koji su siromašni upravo zbog njihove nezajažljivosti. Politika Srbije, pa i bezbednosna, bila je u rukama organizovanog kriminala. Dileri droge su postrojavali i izdavali naređenja, organizujući besmisleno bezbrižan i udoban život vašim rukovodiocima. Moralo je nešto da se desi. I desilo se, a to su promene koje ste i vi izglasili.